Pa što se tiče tačnosti informacija oko broja ginuća, da li ima i koliko to, mi nemamo takve informacije, to će verovatno saopštiti veterinarske službe. Ja više želim da kažem nekoliko reći samo o ingerencijama lokalne samouprave kada neka teritorija bude proglašena zaraženom teritorijom. Znači, objavu da je neka teritorija zaražena proglašava Uprava za veterinu Ministarstva poljoprivrede i tu nema soliranja i izvođenja bilo kakvih aktivnosti od bilo koga dok se ne dobije rešenje. Za sada situacija je pod kontrolom, veterinarske službe ulažu maksimalne napore da se suzbije pojava ove bolesti. Ukoliko budemo dobili bilo kakvo rešenje ili nalog od veterinarske službe, lokalna samouprava će u skladu sa rešenjima koje budemo dobili preduzeti određene mere. Ukoliko oni budu zahtevali da nađemo i odredimo neki karantin, u svakom slučaju ćemo mi to pronaći. Ako budu potrebna vozila, buldožeri za, ne daj Bože, sahranjivanje životinja, mi smo tu i mi ćemo sve to pomoći. Inače, da radimo nešto sami po svojoj volji, bez rešenja Uprave za veterinu, zna se u ovakvim situacijama čije je kakva uloga i ko šta radi. Prema tome, mi smo spremni da odreagujemo na svaki poziv veterinarske inspekcije i nadležnih organa koji vode računa o ovoj situaciji koja je zadesila naš region. Što se tiče nadoknade štete, prvo da vidimo koliko je grla uginula, kome su grla uginula, da li su grla umatičena, da li su grla osigurana. Ono što jedino mogu za sada da kažem, da za sva osigurana grla mi vraćamo subvenciju od 30%, a ostalo ćemo svemu razgovarati kada konačno dobijemo najprije informaciju da se prekida zabrana, ili da je ukinuta zabrana o zarazi na našoj teritoriji, a onda ćemo da porazgovaramo i da vidimo da li imamo nekakvih zakonskih mogućnosti da ljudima koji imaju veći broj uginuća izvršimo i neku nadoknadu, ali sad u ovom trenutku ne mogu ništa o tome precizno da vam kažem.